Ćao svima, ja sam Eleonora. Naspušavim se da sam ovo sa glasom. Dobrodošli u moj novi video, dobrodošli na moj kanal. Danas za vas imam paranormalne ispovesti. Iako sam relativno skoro radila ovaj video, imam jedan jako zanimljiv slučaj koji želim da snimam i želim da dam sebi dovoljno vremena da ga onako uradim baš dobro. Tako da sam htjela da dam sebi malo vremena za taj slučaj, rešila da ipak želim da izbacim nešto za vas, tako da znam da mnogo volite paranormalne ispovesti, čini mi se od posljednjeg videa da ste mi tražili paranormalne ispovesti mnogo više nego inače i sad sam ušla na mail i videla da ste toliko priča slali, bukvalno od zadnjeg videa, tako da sad ćemo da uzmemo da čitamo vaše priče i da se nadam pročitamo što više. Nadam se čitati sa telefona zato što mi je tako, čini mi se malo lakše da čitam, tako da da, sada ćemo da krenemo sa čitanjem. Krećemo. Ćao Eleonora, već dugo te pratim i odlučila sam da podelim ovo paranormalno iskustvo sa tobom. Jednog dana moja najbolja drugarica i ja smo sa još dva druga i njenim mlađim bratom otišli na igralište u mom selu. Dugo smo se zezali pa je pao i mrak. Moja dva druga su otišla kući, a na toboganu smo ostali samo moja drugarica, njen mlađi brat i ja. Moja drugarica i ja smo se zezale dok je njen mlađi brat nešto dobacivao. U toku smejanja primetili smo kako njen mlađi brat gleda u jedan spomenik koji se nalazio pored igrališta. Taj spomenik je podignut za ljude koji su poginuli u ratu. Kada smo ga pitali zašto gleda u spomenik, rekao je da se nešto iza spomenika krije. Nismo mu verovali jer smo mislili da mu se pričinilo jer je bio mrak, a iza toga je bila šuma. Odjednom smo svo troje pogledali u spomenik i vidjeli smo nešto kako gleda u nas. Ne znam kako bi to opisala, izgleda kao čovek, ali samo je skroz crno. I mnogo ima duže ruke i noge. Kada je to nešto vidjelo da smo ga primetili, opet se sakrilo iza, a mi smo za 10 sekundi otrčali kod njihove kuće. Njihova i moja kuća su bili na razmahu oko 30 metara, ali ja sam bukvalno ušla u njihovu kuću jer nisam smjela da dođem do svoje. Kada smo se vratili kuću, kroz balkon sam gledala samo na to igralište i vidjela sam neko kako hode i dan danas se setim tog događaja, sva se sledim. Više nikad nismo ostali do kasno sami na igralištu. Volim te puno i samo tako nastavi. Obožavam da te gledam. Pa, mislim, moguće je da se radi o nečemu paranormalnom, nije isključeno. Ovo iskustvo koje ću da opišem nije se desilo meni, već moji tetki predno 30 godina. Moja baba i deda, mama, ujak i tetka bili su porodično na Zlatiboru. Krenuši nazad kući, svratili su do jedne prodavnice da kupi sitnice za put. Ostalo mi je baš malo para jer su bili na odmoru. Moja tetka je u izlogu ugledala lutku koju se zaljubila na prvi pogled. Molila je mog dedu da ih kupi i na kraju je dobila tu lutku. Lutka je bila muško kao voštani lutak sa rumanim obrazima, velikim očima i nekom tradicionalnom škotskom odećem. Od tog momenta tetka se nije razvajala od te lutke. Celo detinjstvo bila je i omiljena igračka, pa čak i kada je odrasla nije mogla da se odvoji od nje. Imala je momka i često je taj lutak pravio probleme, a nije bila svesna toga. Mnogo puta su se ona i njen momak svađali zbog te lutke. Bi on sklonio ili bacio sa strane tog lutka, ona bi imala burnu reakciju i gledala ga je kao dete. Za ne poverovati. Umeđu vremenu ona se preselila u Beč na studiji, možete da pogledite. Da, ponela je tu lutku. Često je dolazila u Srbiju i jednom prilikom u gostima je došla babina drugarica koja se bavi gledanjem u šolju. I nadaleko je poznato da ona sve pogodi ljudima. Ali ovoga puta je zadržala od moje tetke nešto što će vam zalediti krv u žilama. Naime, ta drugarica od babe je tražila papir i olovku i moje tetke da stane ispred nje. Počela je da crta. Kada je završila crtanje, okrenula je papir i pogodite šta je nacrtala. Da, nacrtala je tog lutka. Ne znajući kako izgleda, nacrtala je kao i gledajući moju tetku. Rekla je da se ovoga moraš rešiti jer ti donosi nesreću. Svi u kući su bili u šoku, nisu mogli da poveruju šta su vidjeli. Ta žena, babina drugarica, rekla je moje tetki da kupi ključ i katanac, uzme lutku i ode na Dunavski kanal u Beču, da se okrene leđima i da baci lutku i katanac u kanal i da ode bez gledanja unazad. Moja tetka je to uradila, otišla je sve uradila kako je rečeno. U tom momentu kada je trebala da baci lutku, počela da plače kao da baca rođeno dete. Vrištala i nije mogla da dođe sebi. Posle svega, ovoga moje tetke sve krenulo bolje u životu.
Ona je toliko bila posvećena ovom lutku da ga je bukvalno oživela i da je on donosio samo zlo. A toga nije bila svesna, da bila opsednuta njime. To je to. Ja kada sam slušao ovo, hvatala me i jeza. Moja baka mi je ovo pričala i stvarno sam bio zapanjen i nisam mogla da poveram. Ali istina je, hvala Bogu, sada je sve u redu. Pozdrav za sebe, za tebe i samo tako nastavi. Vodiš divan kanal. Hvala puno, pa iskreno, moguće da se radi o nekoj ukletoj lutki, to jest da je već neki duh zapozao ovu lutku i da je onda ta lutka prosto izvočila te neke emocije iz nje, što mislim da je sasvim moguće da se desi. Upoznala sam jednog dečka koji se preselio u moj grad. Uselio se u jednu veliku lepu kuću. Na prvi pogled mi se svidjela. Kada sam ušla, osetila sam nešto što nikom ne mogu opisati. Prvu večer on se otišao istuširati, ja sam ostala u dnevnom boravku. Bilo je sve mračno, ja sam gledala TV i čula kako se neko penje i spušta sa stepenice. I to nekoliko puta. Ustala sam da vidim je li je to on, zatim sam čula kako viče iz kupatila da se još tušira. Jako sam se uplašila. Nikada nisam mogla spavati u toj kući, znalo mi se desiti da ostavim torbu dole i vratim se sve istresano iz torbe, ostavim mobilni na fotelji, pojavi se u kuhinji, lupanje, hodanje, strašno i to tako mjesec dana. Drugi dan sam shvatila da u kući nema niti jedne svete slike, pa sam ga zamolila da nešto unese u kuću, što je učinio. U jednoj prostoriji je bilo puno knjiga o pokušaju verovanja, sektama, našla sam CD-ove u uspomenama i duhovnim obnovama, iako sam se bojala pogledati. Čak je imao prečudne komšije, otvori prozor, pojačaju TV, malo se čuje dete, malo neka svađa, sve se čuje, ali ih nikada nismo vidjeli. Nismo znali od koga je uzeo kuću, pa se neko mjesec i po dana preselio. To je bilo prošle godine u 10. mjesecu i dan danas se niko nije uselio u tu kuću. A meni se zadnju noć strašna stvar dogodila. Dok sam prala ruke u kupatilo, ostala sam da me neko dira po leđima. Okrenula sam se i raširala zastor od kade. Bila sam strašno uplašena. Moj dečko je znao par puta me uplašiti, pa sam znala zaplakati. On je uvijek bio u čudu jer kaže da ne zna šta je učinio. Znao je nekad ceo minut samo gledati u mene ni treptati, onda me pitati šta mi je. Bilo je strašno. Hvala Bogu, sada je sve u redu. Lep pozdrav, Eleonora. Pozdrav za tebe. Zdravo, Eleonora. Pratim te jako i dugo i odlučila sam da podelim dve jako kratke priče sa tobom. Naime, oko 18.30 sedala sam pored kreveta i pričala sa drugaricom. Odjedanput se ugasio telefon i nije se hteo upaliti. Jako mi je bilo čudno, jer ima 70% baterije, ali pošto mi ništa nije bilo jasno, odlučila sam da smislim video, pošto ja imam YouTube kanal. Dok sam smišljala video, u tom trenutku kao da je nešto skočilo na krevet. Nisam se obazirala na to, ali kada sam htjela da sedem na krevet, videla sam da je ćebe skroz rastureno. Jako sam se uplašila, osjetila da je pre 4 minuta nešto skočilo na krevet. Mislila sam da sam luda, ali bila sam sigurna da je krevet bio namešten. Nakon toga sam otrčala kod roditelja koji su bili u drugoj sobi. Ispričala sam im, ali mi nisu verovali. Rekli su kao i svaki roditelj da mi se učinilo. Ili da nisam namestila krevet. Ali to nikada neću shvatiti. Šta se to tada desilo i šta je to skočilo? I će ostati jedna velika misterija. Priča se dešava u toku noći, u 3 ujutru kada sam u mraku gledala horor Groblje kućnih ljubimaca. Dok sam gledala horor, čuo se luknjava iz ormana, nisam se toliko obazirala jer me nije zanimalo, ali je vremenom postalo sve jače i jače. Postalo je jako uznemiravajuće, nisam znala šta da radim, pa sam bez ikakvog plašenja morala proveriti. Upalila sam svetlo i što se više približavalo ormanu, to je luknjava bila sve jača. Skupila sam hrabrost i otvorila vrata od ormana. Kada sam otvorila vrata od ormana, svodeća je pala i bila uzgužvana. PS, ja držim dnevnik i note su kutije koje se nalaze u romanu. Iako sam se uplašila zbog cele lupljave, ali sam morala složiti. Dok sam slagala, primetala sam da je papirić iz mog planera za video u mojoj odeći. Nije mi bilo jasno kako je dospio tu, popela sam se na krevet, uzela kutiju sa notesom i videla da je taj papirić iscepan iz sveske i da je propolovljen na pola. Na papiriću je pisalo moje paranormalno iskustvo. Kada sam to pročitala, odmah sam pobjegla iz sobe i rekla mami za ovo paranormalno iskustvo. Nije mi verovala, rekla je da sam to sve ismislila i da sam to namjerno uradila i da je to jedna šala koja ne uspeva. Nadam se da ti se dopala moja priča i da ti je zanimljivo. Obožavam tvoje video, jako te volim. Pozdrav, Eleonora. Pozdrav i za tebe, hvala puno na priči. Pratim te iz duže vreme i želao sam da ti pošaljem moje paranormalno iskustvo. Inače sam iz Srbije, iz malo mjesta koje je mirno. Shit.
A moja sestra je sa drugaricama išla uveče u grad u klub koji su išli i tražili su ličnu kartu i pasoš kako bi mogli ući. Nazvala me oko 1:30 ujutro da joj donesem pasoš. Rekla je da će izaći ispred sa drugaricom. Moja ulica gleda na prugu i ima napuštene fabrike. Uvek mu uhvati jeza kada uveče idem negde. Izašao sam iz dvorišta i sledio sam se. Na tom ćošku su neki ljudi obučeni u crno, samo mi se faca vidjela, su stajali u polukrugu. Raširili su se preko celog ćoška kako niko ne bi mogao da prođe. Ja sam stajao i sledio sam se kada sam ih video. Prvo su gledali u pod, kada sam ja video, svi su oni počeli da bulju u mene. Ja sam gledao u njih, oni u mene. Odjednom su svi u isto vreme istu nogu krenuli da pomeraju i da koračuju prema meni. Počeo sam da trčem i oni za mnom. Kada sam se vraćao, nikoga nije bilo. Na času veronauke moj drug je pitao nastavnika za sektu Crnu ružu. Pokazao nam je knjigu o njima. Ljudi iz knjige su bili isti kao one koje sam ja video. Inače, sekta Crna ruža u mom gradu postoji već 30 i nešto godina. Eto, to je moje paranormalno iskustvo. Iako nije baš paranormalno, mene je uplašao pa sam htjela da podelim sa tobom. Pozdrav. Pozdrav i za tebe, hvala puno na ovoj priči. Mislim, generalno možete da pišete i priče koje nisu ono paranormalne, ali su neke strašne priče koje su mi se desile, to je sasvim ok. Bok Jela, nedavno sam otkrila tvoj kanal i jako mi se sviđa tvoj kontent. Najviše mi se sviđa serijal gde čitaš naša paranormalna iskustva. Doživjela sam dosta paranormalna iskustva pa sam ih odlučila napisati. Nadam se da će biti u videu i da mi možeš dati svoje mišljenje na kraju. Pa počnemo, imam 17 godine, živim u Rijeci od svoje 6. godine, a do svoje 6. godine sam živjela u Pragu, dakle mi je tata. Na tom otoku imam veliku kuću, kuća ima 3 sprata, sa time da se na zadnjem spratu nalazi i podrum. Kada sam tamo živjela, uvijek bi spavala naravno u istoj sobi sa mamom i tatom, a ta soba je bila u srednjem spratu, tačnije drugom spratu kuće. Ta soba imala jedan bračni krevet i krevet na sprat na kojem sam ja spavala. No ja sam spavala u donjem delu. Kada sam bila mala, živjela sam tamo sa dedom i babom. Preko vikenda bi me ponekad njih dvoje čuvali jer su mama i tata znali izaći van. No sećam se jedne večeri posebno. Imala sam 6 godina i baka me je išla leći. Preposledam da sam mislila na to da je stavila kao da spava. Kada je videla da zaklapam oči, otišla iz sobe. Sećam se da sam se probudila i ko mene je bio mrak. Išla sam se podignuti da vidim da li su mama i tata došle, ali nisam mogla jednostavno pomaknuti. Jedino što sam mogla micati su bile ruke. Ležala sam tako na boku budna i počela čuti glasove. Sećam se dan danas kako su zvučali. Šaptali su, jedan je bio ženski, drugi muški. Ne sećam se svega što su govorili, ali znam da jednom trenu ženski glas rekao, ja ću joj pokazati. Onda se ubacio ovaj drugi glas i rekao, ne, ja ću. I tako non stop. Ne sećam se šta je dalje bilo te noći, ali ono što želim reći je da bi kao mala uvek doživljavala te neke stvari. Kako sam rasla, zaboravila sam reći da svako leto dolazim tamo. Uglavnom, rasla sam i svako leto kada bi provodila vreme tamo nisam se sigurno osjećala. Kad god bi ušla u tu kuću, bila sam zapravo jedina koja bi osjetila nekakvu čudnu energiju, dok su moji roditelji i mlađi brat uvek osjećali mirno i spokojno. Ali taj njihov mir nije dugo trajao. Paranormalne stvari u toj kući su počele opet da se događaju sa 14 godina. Pošto nisam više bila malo dete, preselila sam se u drugu sobu. Na ta soba je bila na zadnjem i najgorem spratu kuće. To je soba moje pokojne babe. Baba je umrla kada sam imala 7 godina. Ne sećam se puno uopšte, ali neko sam uvijek osjećala vezano za tu sobu pa i za nju. Ta soba nije uopšte velika, ali ima veliki bračni krevet i orman, tačnije ormane. To su zapravo oni ormani koji imaju stakla na sebi. I ima ih više. Sliku sam ti stavila na kraju. Uglavnom, kao i na slici, ti ormani su ispred kreveta. No, osim te sobe, na tom spratu ima stepenice koje vode do kliznih vrata. A iza tih kliznih vrata se nalazi još jedna soba, kupatilo i kuhinja. Nešto kao mini stan. Uglavnom, jedne večeri sam se probudila sama od sebe, što je čudno jer imam jako čvrst san i ništa me ne može probuditi. Ali sam se te večeri šista mira probudila. Ležala sam na boku i oko mene je bio mrak. Sve je bilo tiho dok nisam čula nekakve zvukove. Upalila sam svetlo jer sam mislila da mi nešto u sobi, ali nije bilo ničega. No i dalje su se čuli isti zvukovi i zaključila sam da dolazi iz tog apartmančića. Čuli su se jasni koraci, uplašala sam se jer je to bilo toliko blizu mene, nisam znala šta da radim pa sam se brzo prekrizila i molila Bogu da prestane. I nakon minute ja sam normalno zaspala.
Nakon nekoliko mjeseci počeli su se događati problemi mojim roditeljima vezani za financije najviše. Mene je također pratila neka loša sreća i ništa mi nije išlo za ruku. A tako je i dan danas. Moj tata je rekao kada bismo trebali zvati sveštenika da blagoslovi kuću, što se i dogodilo, no ništa se nije menjalo. Ono što me počelo zabrinjavati je kada sam u reci u stanu počeo doživljavati neka čudna iskustva. Inače, u tom stanu nikada nisam osjećala čudan vibe. No pre nekoliko mjeseci došla je baka preko nedelje da ona čuva mog brata dok sam ja u školi. Bio je ponedeljak, ja sam išla spavati oko 11:40 jer sam bila preumorna. Pokraj sebe imam lampu koju sam ugasila pre nego što sam zaspala. Probudila sam se usred noći jer sam čula zvukove. Dok sam otvarala oči, videla sam da se nešto pomera u uglu sobe. Kada sam otvorila vrata, lampa pokraj mene je bila upaljena. Uhvatio me strah. Pogledala sam na mobilni i bilo je 2:30 ujutro. Otišla sam u WC na brzinu i nekako uspela zaspati. Još čudni slučaj se dogodio pre mjesec dana. Bila je nedelja i baka je opet bila u kući sa nama. Bila je ponoć kada sam išla leći, moji roditelji i brat su spavali, a moja baka je bila budna. Ona bi inače bila budna celu noć jer imala problema sa spavanjem i uvijek se budila. Te noći sam se probudila, sam čula glasne zvukove. Kada sam se probudila, shvatila sam da je to zapravo bilo vrištanje koje se čulo od suseda koji su bili iznad nas. Znala sam da imaju dece, pa sam mislila da se dete probudilo preko noći samo. Ali vrištanje je postalo jače i nekako dublje. Bilo je glasno i duboko kao da muški glas vrišti. Sledila sam se, ležala sam nepomično na boku i odlučila opet prekriziti. Vrištanje je stalo. Skupljala sam snage i pogledala na mobilni. Bilo je 4:40 ujutru. Digla sam se iz kreveta, otišla do WC-a i kada sam se vraćala, vidjela sam da je baka još budna u dnevnom boravku. Odlučila sam je pitati da li je ona čula nešto što sam jela, sam sigurna da je to bilo iznad nas. No kada sam je pitala, rekla je da stvarno ništa nije čula, budna je, već jedan sat i sve je mirno. To je bilo čudno. I ne, baka nije uopšte toliko stara, ima blizu 60 godina i sasvim perfektno čuje. Nakon tog događaja više se ništa nije događalo sve do pre dva dana kada smo išli na venčanje. Udavala se naša rođaka. Venčanje je bilo u Pragu, došli smo dotle oko podne te smo otišli na misu, a nakon mise smo otišli u salon na ručak. Jako sam uživala jer sam se družila sa porodicom koju nisam dugo vidjela. Sve je bilo super do jednog trenutka. Ja i rođaka smo trebale do WC-a pa smo otišli zajedno. Ali trebali smo se vratiti brzo jer je uskoro bilo bacanje buketa. Sala je bila ogromna pa nam je trebalo dosta da pronađemo WC. Kada smo ušli u WC sam prva obavila nuždu, onda sam izašla, pričekala rođaku ispred WC-a. Onda sam shvatila da sam ostavila mobilni kad sam išla oprati ruke u WC-u pa sam se ušla vratiti po njega. Pitala sam rođaku je li gotova, na što nisam dobila odgovor. Pogledala sam se u ogledalo. Iza sebe sam vidjela neku nepoznatu curu. Izgledala je maksimum 2 godine starije od mene. No što me zaprepastilo je da je izgledala identično kao ja. Imala je istu kraću smeđu kosu kao i ja, iste modre plave oči i što je strašnije nosila je istu haljinu kao i ja te noći. Ukipela sam se, stajala je ne direktno iza mene, već više na levo. Bila je udaljena i stajala je malo na stranu, nagnute glave gledajući me. Prošli su me trnci. Ma bok, pitala sam dok mi se glas tresa. Ona me je nastavila gledati ne trepćući, zatvorila sam oči i okrenula se prema njoj, još uvijek zatvorenih oči, no kada sam ih otvorila, ona se nalazila direktno ispred mene, budići u mene. Zašto sam se ispustila glasan krik, pokušavajući se udaljiti, no bilo je teško da sam bila pritisnuta uz umivaonik. Disanje mi se ubrzalo, gledala sam je otvorenih očiju. Izluđivalo me to što je izgledalo identično kao ja. Onda me zgrabila za ruku i počela ih stiskati dok je vikala nešto. Bila sam zaleđena na mestu. Ogrebala me po ruci, na što sam zajaukala. Počela me vući za kosu, onda sam počela vikati. Vikala sam ime moje rođake. Vikala sam i vikala, zatvorila sam oči, onda odjednom sve stalo. Otvorila sam oči i vidjela da sam sama. Brzo sam i istrčala tražeći rođaku. Našla sam ispred WC-a na hodniku. Počela sam vikati na nju. Jesi normalna? Ostavila sam je samo u WC-u, samo tako. Drala sam se, ona me samo zbunjila pogleda i rekla, bila smo sve vreme zajedno u WC-u. Izašla sam samo tačno 2 sekunde pre tebe. Bili smo zajedno i pa provela sam šminku.
Rekla je, a ja sam se samo zaledila. Bila sam previše u šoku. Rođaka me gledala zabrinuto. Htela sam ići kući, domolila sam rođaku da me ona i ostale dve rođake odprate doma. Kada sam došla kući, odmah sam zaspala, pokušavajući zaboraviti na sve. No kada sam se ujutro probudila, vidjela sam ranu na ruci. Da su mi ruke bile crvene, kao da me neko čvrsto zgrabio. Sledila sam se. Još jedno, stvarno ne mogu obrazložiti taj događaj koji se dogodio te noći. To je sve, stvarno ne znam šta se događa, šta ti misliš o ome, nadam se da ćeš pročitati, znam da je predugo, ali trebala sam podeliti ovo sa tobom. Inače, stvarno volim tvoje videe i najbolje si. Volim te puno. Poljubac. Hvala puno na priči, iskreno mi je bilo jako zanimljivo da čitam, pa ne znam, iskreno, mislim da se radi o nečemu paranormalno, nisam baš sigurna ko bi to mogao da bude, ne znam, možda neko u komentarima može da napiše ako je imao neko slično iskustvo, da ti da neki savjet, zato što iskreno nemam pojma o čemu bi moglo da se radi. Definitivno je jako čudno i pretpostavljam da se radi o nekoj nečemu paranormalnom. Ono u početku priče je moguće bio neki neka prviza sna ili tako nešto kada si bila mala, neka vrsta noćna mora, jer to je obično ono čega se mi sećamo, to su neke noćne more i tako to. I posljednju priču koju ću da pročitam, već vam bit će još ovih videa zato što ne mogu da pročitam sve priče. Ćao Eleonore, imam za tebe jednu kratku, pa ne znam je li paranormalna, ali evo ispričat ću je. Ja i moje prijateljice smo slavili novu godinu 2020. i odlučili smo prizivati demone. Prizivali smo ih na tabli za prizivanje demona, duhova, nebitno. Upalili smo sveće, krenulo sa prizivanjem. Prvo moje pitanje bilo je ima li koga. Naravno ništa se nije dogodilo. Opet smo postavili isto pitanje. Kada smo ga postavili, moja prijateljica je dobila poruku od svoje mame. U toj porodici je pisala jesmo li dobro. Odustali smo od prizivanja jer smo mislili da je to čista glupost i da se ništa neće dogoditi. Nakon par minuta predomislili smo se i ponovo upalili sveće i postavili pitanje ima li koga. Moja prijateljica je opet dobila poruku od svoje mame na kojoj je pisala je li sve u redu. Uplašili smo se i završili s tim. Ne znam da li je ovo paranormalno, ali mi je sve tako povezalo sa tablom. Pa se volim te gledati. Hvala, ovo je jedna kraća priča, ali jako zanimljiva. Definitivno nemojte da prizivate duhove i demone. Moja preporuka. Jer nikad ne znate šta može da se desi, tako da, da. Uglavnom, to je to što se tiče ovog videa. Iskreno bi čitala još, ali nemam više vremena zato što ovo snimam previše dugo. Ali hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se vam se dopao. Ako jeste obavezno kada lajkujte, subscribe na moj kanal i također pošaljite vaše paranormalno iskustvo na paranormalneispovesti101@gmail.com. I znam da je dosta vas slalo na Instagramu, tako da možda napravim jednu priču samo sa pričama sa Instagrama, ali ne znam da li će to da se desi, zato što ima puno vas koje je poslala na mailu, tako da ne mogu prosto da pročitam sve priče i stvarno mi je žao, ali ono, ako nisam pročitala vašu priču, a poslali ste još odavno, slobodno pošaljite opet kako bi videla opet priču i možda je pročitala, tako da, da, to je to. Hvala vam puno zato što šaljete priče i nadam se da vam se dopao ovaj video. Subscribe se na moj kanal ako već niste uradili, uključite notifikaciju na dugme da bi stizalo objašnjenje za svaki moj novi video i također me zapratite na Instagramu za behind the scenes sve zanimljive stvari i yes, that's it. Vidimo se u mom sljedećem videu. Ćao!